Jako možda nije pitanje ozbiljno, ali ja ću da ga postavim. Jeste se spremali za ovaj kviz? Pa nisam ništa posebno. To je... K. Jeste K? K, K, K. Dalje. Krško! Veronica me nagovorila da, da se prijavim. Mogao bi da se ti prijaviš, dosta znaš, to je bila ta rečenica. Ilija, koga biste vi zaista od ovih naših tragača? Imate li afiniteta prema nekom? Ja bih volao da to bude kraljica znanja. Lepo. Potera, ponedeljak u 20:50 na Prvom.